Ulica Lole Ribara u Nišu prva je dobila parking mesto za članove Udruženja boraca. Mi imamo, zvanično imamo 10 lokacija, ali imat ćemo 18 parking mesta. Ovo je još jedan boljitak za borce, što znači da borci koji su učesnici oružanih sukoba 90. godina nisu zaboravljeni. U Nišu 4000 ljudi ima status borca, ali ih je na teritoriji grada još oko 3000. Niš je prvi grad u Srbiji koji je dobio parking mesta za borce. Krenuli smo simbolično danas ovde iz ulice Lole Ribara gde se nalazi samo udruženje. Ovde će biti obeleženo jedno parking mesto i u Mačvanskoj ulici 2 i u planu je da do kraja nedelje bude obeleženo svih 18 parking mesta koliko će ih biti. Ono što je značajno jeste da će parking mesta biti obeležena vidno vertikalnom signalizacijom i dodatnom tablom na kojoj će pisati da ona jesu predviđena samo za osobe koje poseduju određenu nalepnicu. Parking mesta moći će da koriste ograničeno u crvenoj zoni sat vremena, a u zelenoj 2 sata. Ko će dobiti nalepnice, odlučit će boračka udruženja. Mi smo zaboravili borce i ovo je mala stvar za grada, jako velika za boračka udruženja. Sve ono što smo dogovorili na savetu za rad sa boračkim udruženjima, to smo kao grad i ispunili. Dogovorili smo sa borcima da tih 18 mesta u gradu bude 18 najudarnijih mesta koja su njima potrebna, dakle ispred institucija koje borci obilaze, tako da verujem da će uz i ovu uslugu koju je grad pružio borcima, i to naravno zasluženo, da sve one dogovore koje smo ispunili tokom prethodnih meseci, da će, ako bude i još zahteva, dok funkcioniše ovaj savet za rad sa boračkim udruženjima, da ispoštujemo sve njihove zahteve. Oni su oslobođeni plaćanja parkinga i ova mesta nisu komercijalna mesta. Dakle, ne smeju se parkirati oni koji ne poseduju nalepnicu. Što se tiče sankcionisanja lica koje se budu parkirala, ne poseduju nalepnicu, za njih je nadležna komunalna milicija. Uz ulicu Lole Ribara i Mačvansku parking mesta za članove boračkih udruženja dobit će i Zetska ulica, Kej Kola srpskih sestara, Karadžićeva, Prijezdina, Obrenovićeva, Kej Mike Paligorića, ulica Franca Rozmana i Nade Tomić. U Nišu ima oko 3800 parking mesta, od toga je više od 100 za osobe sa invaliditetom.